mi moramo našu privredu praktično preorijentisati, pripremiti da se preuzmu evropski standardi i normalno to u nekom doglednom periodu će sigurno biti realizovano. U početnim godinama sigurno da će tu biti problema, posebno sa stanovišta onoga što smo mislili da je strateški, a to su poljoprivredni proizvodi. Mi znamo da je liberalizacija tržišta počela još 2009. godine i da imamo tu različite iskustva. Ja ne bih se mnogo osvrtao na to, jer smatram da standardi koji postoje u Europskoj uniji su nešto što mi moramo da prihvatimo. Mi ne možemo biti posebno ostrvo, mi moramo jednostavno da u skladu sa svim onim što je sada na neki način transparentno u Europskoj uniji, a između ostalog i naš ulazak u Europsku uniju je vrlo transparentan, a tom ulasku prethode pregovori, a tim pregovorima prethodi, odnosno prethodilo je formiranje koordinacionog tela za pristupanje Europskoj uniji, koji u članu u tački 7 govori o formiranju 35 pregovaračkih grupa, a od 8 je pregovaračka grupa na temu konkurencije. Prema tome, i ova današnja priča i sve ono što je vezano za ono što će nas čekati u nekoj bliskoj i daljoj budućnosti je vezano za ono čemu teži ova zemlja, a to je da bude ravnopravni član Europske unije. Mi smo kao Srbija zemlja potpisali sporazum o stabilizaciji i pridruživanju i počeli da se usaglašavamo sa pravom Europske unije u ovoj oblasti još 2009. godine. I od tada pa nadalje naše zapravo zakonodavstvo na nivou zakona i podzakonskih akata i institucionalnih pretpostavki za njihovu primjenu, odnosno rad Komisije za zaštitu konkurencije, napreduje ka pravu i politikama Europske unije u ovoj oblasti. Ono što je naš cilj kao privredne komore jeste, odnosno sistema privrednih komora u Srbiji, da pomognemo našoj privredi da to nekako što lakše stvari i kako bi taj proces usaglašavanja zakona zapravo radio njihovu korist. Nije ideja samo da se državni organi pripreme za to, nije ideja samo da se to pravo primenjuje po standardima Europske unije na nivou države, već i da to zapravo donese efekte u samoj privredi. Vi znate recimo da je Evropska komisija ocenila da Srbija još uvijek nije funkcionalna tržišna privreda i da na tom putu zapravo između ostalog potrebno je da uvede i efikasnu politiku i efektivnu politiku zaštite konkurencije. U tom smislu, kao što je Andrej rekao, naš je cilj da obezbedimo informacije, da obezbedimo pomoć privredi kako bi ta politika zapravo zaista radila u njihovu korist i kako ne bi neznanje bilo problem zbog kojih bi oni, da ne bi neznanje dovodilo do problema sa samom komisijom i kaznama koje komisija izriče koje nisu tako male. Situacija nigde u svetu nije idealna. Svude imate dosta takozvanih povreda konkurencije, uglavnom kartela. Monopoli u samom svetu nisu više problem, ili bolje rečeno imate par slučajeva godišnje, dok je kartela puno, puno više. Znači, takozvanih restriktivnih dogovora o podeli tržišta, o jedinstvenim cenama, o limitiranju proizvodne razvoje i tako dalje. Osnovni problem je onim zemljama gde ne postoji takozvana efikasna institucija za zaštitu konkurencije. U Srbiji postoji Komisija za zaštitu konkurencije poslednjih 8 godina i dosta dobro radi, to treba da se kaže, ima par takozvanih hrabrih odluka, ali sve stvari se može uraditi još bolje. Zbog toga Evropska komisija je pokrenula već drugi projekat potpore Komisiji za zaštitu konkurencije, da se unapredi, da tako kažem, njihov rad, a sa druge strane da se podiže svest o potrebi konkurencije među takozvanom poslovnom publikom i među građanima. I recimo današnji događaj je jedan od ovih oblika gde treba da se kaže šta ne sme da se radi na tržištu, šta bi trebalo da se radi na tržištu, koji su takozvani alati ako se vama dogodi neka šteta zbog takozvanog monopolista ili tako dalje. Znači, govorimo o tome koje su nadležnosti komisije, kakav je pravni okvir za učesnike na tržištu, kakve su kazne i kako možete da prođete bez kazne ako sarađujete
aktivno sa Komisijom za zaštitu konkurencije. Kada je dumping u pitanju, kakve su pozicije Srbije, kakva je zakonska regulativa i koliko je Evropska unija rigorozna po tom pitanju u antidumping merama? Odlično pitanje. Inače, to nije stvar koja nekako ulazi u takozvani klasični obim konkurencije. To, recimo, ulazi u sklop ili u sistem takozvanih tržišnih zaštitnih instrumenata. Dumping je ozbiljna priča sa strane Europske unije u tom smislu da zabranjuje uvoz robe koja je takozvanog dumpinškog porekla i to su više manje političke odluke. Kad govorimo o takozvanoj klasičnoj zaštiti konkurencije, govorimo o stručnom pristupu. Komisija za zaštitu konkurencije, ne samo u Srbiji, nego sve institucije za zaštitu konkurencije rade nezavisno od takozvane politike. Kod dumpinga imate uvek političku odluku. Recimo, Savet Evropske unije mora da se saglasi sa određenim antidumping merama. Evropska komisija uvodi antidumpinške mere ili zabrane ili takozvane dodatne carine tek kad se većina država članica saglasi sa tom. A tada već govorimo o tome da je to politička, više politička nego stručna odluka. I imate recimo izuzetno standardnu situaciju da su takozvane severne zemlje, uključujući Sloveniju, jako spada u takozvani mediteranski bazen, uglavnom više liberalne, da tako kažem, dok su takozvane zemlje Mediterana i još neke nove države članice izuzetno, kako bi rekao, protekcionistične, u tom smislu da žele ponekad da zaštite svoje tržište, znači svoje proizvođače, i jako možda za to uvek ne postoji takozvana čista slika.